Republički hidrometeorološki zavod od prošle nedelje svakodnevno izdaje upozorenja na visoke temperature. Intenzivni toplotni talas zahvatio je celu Evropu. Ovaj toplotni talas će u Srbiji biti izuzetno intenzivan, međutim ne očekujemo za sada vrednosti temperature od preko 40 stepeni. Kada živa u termometru dostiže 40 i podeok, dok stojite na vrelom asfaltu imate osjećaj kao da vam gori pod nogama. Zbog vrućina poslednjih dana je broj intervencije službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot povećan za 30%. Visoke temperature ne prijaju ni zdravim ljudima, naročito hroničnim pacijentima, tako da jeste povećani broj intervencija i kod kuće i na terenu. Imamo pogoršanja kod srčanih pacijenata, kod plućnih pacijenata i veći broj intervencija na javnim mestima zbog velikih vrućina. Imamo kolapse. U najnepovoljnijem položaju su radnici čiji posao podrazumeva izlaganje suncu. Građevinski radnici su u visokom riziku da dobiju sunčanicu, opekotine od sunca ili dožive toplotni udar ukoliko se ne pridržavaju određenih preporuka. Mi smo navikli, već duže vreme radimo što kažem na suncu, ali s nekim pauzama, znači 45 minuta, sat vremena radimo, 15-20 minuta odmaramo. Znači ne izlažemo se ni mi nešto pogotovo, ali dosta je naporno. Dosta je naporno, za sad se svi drže pa ćemo da vidimo. Inspekcije rada sada češće obilaze gradilište i sprovode nadzor kako bi se uverili da li poslodavci poštuju zakonske propise o bezbednosti i zdravlju na radu i preporuke vlade o radu na visokim temperaturama. S obzirom da je vlada Republike Srbije još 2007. donela jednu preporuku za rad na otvorenom, gde su prilikom temperature od više od 36 stepeni, preporuka je da se između 11 i 16 sati prave češće pauze, da je na gradilištima obezbeđeno više tečnosti, tako da ćemo u narednom periodu, s obzirom na ove vrućine, posvetiti pažnju pre svega tome. Iako inspektori na terenu kontrolišu organizaciju rada i primjenu preporuka na gradilištima i preduzimaju zakonom propisane mere, iz Saveza samostalnih sindikata Srbije kažu da se te preporuke ne poštuju uvek, a da se kazne za sve prekršaje iz oblasti bezbednosti na radu retko izriču. Ističu da su povrede na radu češće tokom leta. Podsećaju da po zakonu temperatura u halama ne sme da bude veća od 28 stepeni Celzijusa i kažu da će zahtevati od poslodavaca da rad na otvorenom obustave kada prelazi 37. Mi zbog toga ćemo predložiti pregovore oko opšteg kolektivnog ugovora za bezbednost i zdravlje na radu, jer njime možemo ovo što je nedostatak zakona ili nemanje tog kvantitativnog iznosa kad treba zabraniti, da bar kroz kolektivni ugovor to unesemo i obavežemo poslodavce. Oni koji ne moraju, ne bi trebalo da se direktno izlažu suncu i da borave napolju u najtoplijem delu dana. Lekari još savjetuju adekvatno rashlađivanje, češće hidriranje, oblačenje laganije garderobe i obavezno korišćenje krema sa UV zaštitnim faktorom.